šta je s tobom, o čemu pričaš ti? A ne znam o čemu ideš. Treba da se grlim. Ne moramo se grlimo. Spustio sam i na loptu. Kad? Pa evo on sad će se pomiriti. Maturi, pa on sad i onda dođe pravi stran, ide za mnom i onda će se pomirimo. Neću ići za tobom, nemam nameru kad smo pomireni. Maturi, hoću, znaš kad hoću provedem 5 minuta sam sa sobom. Nema problema. Pa evo, pustit ću on 5 minuta. 3 dana smo funkcionisali lepo. Ali on meni zamera što sam ja to rekao, kako sam rekao juče. Izjavljuje bre, ode bre, gluposti neke, brate. Ja hoću primire s njim, neću rat. On neće primire. Koja je moja mračija? Koja? Kako bi ti reagao na ovom mjestu? Pusti ga 10 minuta pa dođe. Hoće početi prati. Ajde, sad ćemo vidimo. Ajde. Evo on ti sad kaže, idi ne 5, idi 10, 15 minuta i dođi ovdje s nama da pričamo. Evo 2 dana, neću 55 dana, 2 dana ću te pratiti. Ajde, ne vidimo. U vezi. E vidiš, sad će kaži da sam psihopat. Ti si pravio problema. Nina, ajde ti idi, on tebe neka prati. Ajde, napravio Filipu i Ivi. A ja ću brend.